Jedan dan ja sam čuo nešto, ovi neće uništi islamu. Ako se nešto desi, Allah će pomoći. Sve što rade je samo ubi sebe. Ne znam što se ovo dešava, ali ako ja umrem, bit ću ja šehid. Ovi osobe budale u srce, mora se trunuti u vatra. Neka Allah desi za ovi budale. Kad sam ja bio tamo, imao miris na krv. Klanio sam ja puno dženaza i bio još leševi.